Danas je 10. oktobar, a ovo je časna kuća u kojoj se uvek ulazi s širom otvorenih vrata. I evo čovek od 80 godina još uvek radi. I njegov sin koji je morao da počne po stare dane i onda radi. Pita Dika, evo snimate, evo. Snimate. Samo kratko da čujem. Izjavu za štampu, čao. Kratko nešto kažete. Svakako ju kažete pametno je. Pa čovjek od 78 godina radi ko mladić od 18 godina. I dosta je to. Evo ima ovdje i rekolovescenta. Ovi... A sad su počeli da uče šef. Da rade. Glavni šef. Radi ko ovaj, kako se zove. Tu se sadi luk, izvoz za Ameriku. Luk? Da. Radi ko Dačić. Za, ko Dačić radi? Za Ameriku. E, može da ne dobacaju ovi, ovi iza. Može da ne dobacite vi. Radi ko Dačić i Vučić, jebote. Hajde smisli nešto da izvučeš narod iz govana, hajde. E, evo, znači, da neke bude zabeleženo. Neke mere, savremene mere. Ej, samo da kajem, ovo mora bude zabeleženo. Ovo nije čest bio slučaj, ovaj zajednički rad i sloga. E, savremene mere sad su izmišljene. Kaži. Je bel uzbunjenog. Tako se zove. Tako čekaj, pa tebi ništa ne fali ovo što su skratili, ti ovako nemaš pa nemaš. Ko? Nema od čega ti uzme. Ja ništa nemam 10 godina. Pa eto, pa šta? Uskrati ću šta da skrate. Ne skrate njima 90% platu, jer oni njima što skidaju plate će nadoknade kroz dnevnici, kroz ovo lete oni. Oni su turisti, moj brat. A, turistička agencija su? Oni misle da je Srbija turistička zemlja. A, dobro. Ovo je zemljoradnička zemlja. A, zemljoradnička zemlja. A nisu shvatili, nisu... Samo mnogo je pametan ovaj. Mora da je na vas povukao, ade da života. Ovo je tako mi je zemljoradnička zemlja. Ovo je zemlja koja radi, rani polo Evropu. Jao! Samo nema ko... Pomrlo ti! Nema ko... Pomrlo ti! Bilo u doba kraljeva, kraljeva... Nema ko da radi. Nema ko da radi. Pa evo došli ovi mladi sad. U doba kralja Milana bilo. Sam ima lepu bradu, retko lepu bradu. Je li za žilete nema? Ne. Šta puštaš tu bradu? Gle, co po, je stvarno. Ko voli Dražu Mihajloviću, mora pušta bradu. A, dobro. Pa dobro, kad se ostaviš te politike, njazi... Ne, bo... bavim se politikom. Ne? Od kad su ovi za pare počeli da se bave politikom, ne interesuje. Dobro. Istina, ne? Ima i on, pogodi po neko. Ima, pogodi.